ove nedelje sa Ljubomirom Tozevom. Dobro večer i dobrodošli. Saznajte tajne javnih ličnosti. Koji pesmu vola večeras ti da čuješ? Nisam ni ja uvek raspoložena za svaku pesmu. Koje stvari su uticale na njihov život? Nikad drogu, još jednom nikad drogu, ko jednom u tu priču uđe, 99% je sigurno završio sa svojim životom. Viki Miljković. A da je bilo grubih reči i teških, bilo je. Simonida Milojković i Zorica Radulović. Ovo se ne bi postideli ni hollywoodski producent. Marina Visković i Damir Handanović. Veruješ da sam Anđeo drugog reda napravio, ali upalo za 45 minuta. Dejan Milićević i Gordana Grubješić. Ona se gleda na Instagramima, na Googlovima, konsultuje, gleda, menja. I Đorđe David. Koncerte sam apsolutno pevao njoj, samo njoj i jedino njoj. Show se nastavlja sa Ljubomirom Tozevom. Radnim danima 22:50. Blic televizija.